Krenos. I pozdrav ljudi, ja sam Marko i danas za vas imam jednog... Ne, znate kako? Znate kako, dosta mi je više da su moji klipovi, uvijek su tako neki family friendly, nešto sve je okej, kao znate, ali nije okej. Nije okej, slušajte me. Znači, mene neko roastovao. No sise, ko je taj, šta, nema sise, šta? Znači, ne mogu više. Diš kamer odmah gore. Podigo kamer. Gore, podigo kamer. Ajde nemoj to pokazati. Čekaj, šta? Šta je bilo? Dođava. Slušajte. Znači, dosta mi više. Zašto imam dve stomice koje su kontre? Nema veze, dosta mi više. Krenut ćemo sada će onda dobije roz. Znači prvo da pogledamo svi klip, za slučaj da niste videli, hvatajte, šalim se, neću ovaj baciti sva. Dođe vam. Evo te van stolnica za kamerman ako želi da sedne, ako su mu umarane noge. Nemoj da mi snimaš stopala. Nemoj da mi snimaš stopala. Kome je ovo poslao poruku? Gledaj, zoom mirad face. Ha, sajk. Gotovo, ode face. Okej. Sad ćemo da vidimo šta je ovo, neki social blade tag. Link 3 more social networks, sad je YouTube channel. Šta, linkove Instagram, linkove, pridružite se armi sisa. More, muš! Sad ćemo da mu gledati te klipove, šta je ovo, šta je, kakvi su ovo tam nailovi. Moja baba može bolje. Pogodih sam reflekta. Dog. Okej, prozivamo sve balkanske youtubere, hashtag 2. Hashtag 2. D-d-d-dva. Znači, sad ćemo da vidimo. Au. Vrijeme je za roast. Neću ti kada ne znam. Čekaj, pauza. Neću ti kada ne znam. Dobro, ajde. Nisam brzao. Pošto ne znam se gledali prvi deo, znači ovo je... Nisam gledao ni prvi deo! A tvoje drugare, a? A sad smo drugari. Svim youtuberima drugarima. Sad sam malo dogovorio s ovim ljudima koji će tako prozivan. Tako da dam, oni ih je to već samo šala, tako da idemo klip. Marko V, ti mi čudo što ne možeš da spavaš sa jednom devojkom. Zato što sam sve vreme prenio što god neko spavao kod tebe u sobi. Ubio sam se da prekinem. Ni sa jednom devojkom, a? Ni sa jednom devojkom ne mogu spavam, a? Odakle ti znaš da li sam ja spavao s nekom devojkom? Ne, znate šta? Jedini način... Smih se. Jedini način da sredim... Jedini način da sredim ovo... Gdje sam da ga roastam? Znači, sada Siso... Sad ćeš biti ro... Neko me zove. Halo? A kuku, a? Ko je to? Znači, prankuju me preko fo... Ej, Andreja? Bićeš na YouTube-u, bum! Roasted! Znači sad ćemo prankamo... Vidio se broj telefona, to da... Nema veze, dobro. Nema veze! Sad ćemo prankamo i ovo je moj bič koji će mi pomoći u nalaženju savršenog roasta, znači za njega. Hajde, počnite se. Počet ćemo s vama, gospodin. SpongeGuard malo da ne bavim. Obuci se, molim te se obuci. Gdje ta stopala? Ima mi snima stopala! Gasi!
Den je taj roast. Nije. Pa, si našao taj roast? Nisam našao roast. Znači, ne znam da nije... negdje ovo, nije... kačket. Ne znam. Ne znam više. I dalje ne mogu da nađem taj savršeni roast. Evo, ja sam čak i onaj nudan sam pojao, to ću da bacim, ali i dalje ne mogu da nađem taj savršeni roast. Šep! Ooooo, šta je ovo? Naravno. Pa naravno, tek sad vidim ljudi. To je taj roast. A ne, ček. Ovo što on mene roastovao, smeće. Znači... Napokon, ljudi, znači, to... To... Bože, ću čak i da plaću. Tolike godine... traganja... Za savršenim roastom. I tu je bio, u smeću, jer je jadan. Želio bih da zahvalim svima vama koji gledate. Derujete i gledate. Šalim se, vi ste jadni gasikam.